I evo da vidimo kakva je situacija u palati Vuka Đuričića. I tu je naša Lara, kuća koja košta 3.500 €. Ovdje je kao u Tuziju kod mene u kući, ovdje se Milosava veš stavlja. Ali tu je jedini priznati baron od strane engleske kraljice koja je dala titulu Nikolasu van den Beneluxu 4 sata pred svoju smrt, titulu barona. Ne samo to, kume, počasnog kuvara u palati. To jest. Birmingham. Što bi rekla ti jedan iPhone, kaže šta slavimo? Ja pitan šta slavimo danas, kaže ona, pa slavimo život. Otvara Dem Perignon. I evo danas uzeli smo 7,5 kila mesa. Ne znamo šta da li ćemo... O, ne znamo, o kume. O, mora doći čime kume da izjede, što bi rekla. On! A on kume može da izjede samo ali žužuo. I Milosava kraljica da je znala, udala bi se sa 12 godina. Sudala Milosava s 12 godina. Kako sam je prosio na televiziji, a? Boga mi se Milosava imala toliko prostora medijskog. Boga to mi... To ni jedna crnogorka nije. Bude gledalo... To je stvarno. Ja da vidimo sada, idemo sređemo našu teretanicu. Evo vidite kakva je situacija.